Nossa, qual só? Não é nome, é Zuza. Fogou, né, meu povo? Aí. Jest pa. To znači da sam ja. Ja. I dalje. Je mi donor rodni, a? Na vratima je bilo. Muzika mi svira, ja sam platio. Sako tebe, ženo, što sam patio. A šta ću, otišao sam da... Da fatam ribu. Da. Ja, to je slatko. A, slatko je to. Niko nije smilovao da mi vrati lepo, sad treba. A? A, kako si, ne vidiš da je ostavi... Sad čekaj, sad... Čekaj, sezonike, znaš samo jedna njega spračka. Čekaj, a... Ne, da dađeš ni da me pođem. Ne, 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 sad, ne, sad, ne, sad. Ajde, ajde, nešto. Teo sam da pitam, a zašto mi niste došli da me poljubite? Za dobro jutro. Kad si ustala? Pa ne, dok se ne ustaneš i to. Dok se ne ustane? Pa da, doći ćeš ti. Sad ti meni reci, ti si ovako mogao budeš non stop, a nisi. Što nisi? Tebi nije to to onda? Nijeste, što je? Nijeste, ne postoji. Nijeste, jeste i nije. Jel tebi ono to sada kako se zove, nije to to? Jeste. Ali ti je manje? Možda je i manje, ali okej. Prilagođavam se. Bolje ovako, rekao sam ti. Bolje ovako. Ja sam mirnija, lakše mi je. Mirnija si lakše ti, znači da ja tebi stvaram pritisak. Ne, stvaraš mi pritisak, čuo. Bože, kad sam pored tebe. Ne, ne, nego ja sama sebi stvaram pritisak. Jesi sigurna? Čini ti se. Čini mi se da sam se upritiskala. Da. Nije ozbiljno te pitanje. Ja ti ozbiljno kažem, ja sam ozbiljno sam stvaram pritisak. Baš ozbiljno pričam sam. Ne mogu biti ozbiljnija, ti ne, znaš da ja sama sebi stvaram. Da, ja sama sebi stvaram pritisak, čovječe, ni bespotrebno. Ja ću onda da spavam ovdje u dnevnoj sobi. Deco! Ne! Ću da traži na menomeno i non stop, baš mi briga. Ne, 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 ne. Ozbiljno ti kažem. Ne, stvarno. Kažem ti, super, meni ovako, vjerujem mi bolje mi je. Ja nisam ni znala da je meni ovako bolje. Pa ja sam te to s tim nekako izgubio. Ti normalan. Sigurno to. Zašto bi? Ako možda pričaš da... Mislim, izgubio u smislu da sam te sad... Ne izgubio, nego sam... Da kao da ti ne... Sad kao da ti ne, ono... Pitam, ja pitam samo i mene interesuje. Kao da sam te ne izgubio, nego da sam... Kao da sam umanjio nekako. Nije to istina. Yeah. Nego, ne... Pitam samo, dobro, pa nisam... Ne, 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 ne. Nego prosto, kažem ti, ne želim da idem u izolaciju ni jednog trenutka. Mogu da dođem nešto da ti dodam. Ne sviđa mi se to. Dok se ugasi svjetlo, možemo da provodimo vrijeme. Ne, nema veze sa tim. Znaš, ne, nema veze sa tim. Mogu okay. Da dođem na 5 minuta, 10, nije sporno, ali kao da dolazim tamo da blame. Znaš, ne ostavim... Pa ne, mislim se, na primjer, ustaćeš doći, poljubiš i kaš ide. Na primjer, lupa.
Ali nebitno, ne, nije ošte to, nego ja te pitam. Nema veze, bolje mi džokar sa to. Ne, ja imam želju. Ne, ja imam želju, ali nekako mi glupo. Odakle ja znam, možda vi nešto pričate u tom trenutku. Ja, odakle ja pričam sa nekim... Pa ne znam, nije mi, znaš, ne mogu drugačije mi je skroz, tamo ste odvojeni. Rekla sam ti to od prvog trenutka kad sam znala da ćete da budete tamo. Ne, nima veze sa tim da sam ja tamo sa rodnim, eto. Opet, ne želim, neću. Nije, ne mogu, kažem ti, to sam ti rekla dok još vas nije stavila, rekla sam ti tu, znači dok smo znali da ćete da budete. Pa ne bi, nismo ni bitan ko je sa mnom, nego bitan sam. Pa kad sam znala da ćeš da budeš u izolaciji, ne bi. Dobro, okej, ali ja pitam sad tim što to ne dođeš i to sve, jer tebi se ne smanjuje. Ne, naravno da ne. Pogledaj me oči. Pitam te ne bre, šta ti je, naravno da mi... Te šta mi je, pitam, pričam s tobom. Pa kako to može tako? Ne dođe na te poljubim u jednom... Ne, samo to. U jedan dan i kao... Naravno, to nije dugme, pa... Dobro. Malo gore, malo dolje. Toplo, hladno. A jel ti osjeć... Sad ovo nije ništa, nisam ja tamo 3 mjeseca, pa da ti kažeš... Ne znam šta, nego... Jedan dan sam, ali te pitam... Pa zato ti joj kažeš. Nima veze, ali te pitam, znači ništa ti ne umanjuje. Ma ne bre, si lud, ne, kako. A me više želiš? Da, ali... Pričaj sa mnom, mutava. Znači mi je ovo. Ej, hoćeš da pričamo na žurci? Neću da pričam na žurci, da ću da slušam muziku. A ne te. Znaš. Okej. Vari neko. Znam se. Ćao. Šta ćao? Ćao, sreće. Ćao. Samo ćao. Da. Ćao, ljo. Ćao, ljo. Ne, ne, ja sam nešto. No? Ne, bude takav. Spavao lepo? Ja ti kažem, ja se raspavao ko nik. Ja se raspavao ko nik. Ja. Majke mi, tamo, znaš koji mi je. Ona mi kaže kao ovis. Istina, se deva. Vidjet ću kad se svađu, kožem samo ono i buk 2 sata. Znaš šta je za spavanje? Znači nije čovječa. Znači, dobro ti tvoji zvukovi ti ustaješ, ali... Da, ali mir i tišina možda su poredi. Znaš ko je. Ma da. Šta sam teo ti kažem, ovo je... Znači, naspavala se. Sad te mi je ostali da sam ja više u tom krevetu. Sada vam? Pa i normalno je to. Zato što niko posle 10 dana, niko ko se smuva da posle 3 dana ja bih legne u krevet isto. Ne, posle 3 dana. Ne znam samo koja 3 dana. Pošto smo mi na rajsku odmah spavali. Pa dugo ću kažem u fazonu, da, bukvalno, da. Nebitno. Što je ipak... Jako teško. Kad dođem po tebe, pa kao vodim te, pa idemo, pa ovamo, pa onaš, pa te vratim, pa sad traži naš ovdje ide. Znaš koliko tu ima neke one... A ne može to da se uporedi. Pa nije, kažem, koliko je to lepo, koliko je to lepo, kako se zove... To kad izađe. Pa to kad izađe, Racku, znam, ali... Mister Racku. Znaš Mister Racku? To je jedan dosadni tip. Mister Racku. Ima čupru. Znači, ne falim ti više, lepše spavaš, manji ti je pritisak, ja se ne vidim onda pored tebe. U prevodu. Manje me ljubiš, manje me želiš, pa ja ne znam šta onda. Ne znam kad si ti dolio te zaključke. Pa ja upravo sada, na osnovu tvojih odgovora. Dobro. I još dobro mi kažeš. Nije li je tako, nego prosto ne želim da te opsjednam sa svojom pažnjom, sa svojim poljubcima, ne želim da ti stvaram pritisak, ja mogu i da ne stvaram pritisak kao što vidiš. Prosto da pustim tebe da ti osjećaš kao treba, znaš, ja sam isto tu, ništa se nije promijenilo, niće se promijeniti, samo prosto mislim da sam te previše ugušila, kažem ti si da sam puno razmišljala. Ali je, pa pričaj mi, jebati, to mi je bitno. Ja ti kažem, sam ti rekla ovdje. Mnogo sam razmišljala sinoć na sastanku i pretjerovala sam, rešila sam svaku moguću. Kako u sastanku? Pa kad sam bila tu na sastanku na 3 sata sama, kad se tipo... Aha. Kad sam sama sjedala. Dobro. Ovaj...
Prešla sam svaku moguću granicu, baš sam te ono, znači, udavila, ugušila, sve što ne trebam da uradim i ne smatram da to treba da radim. Sad sam se malo ugasila, sklonila, želim što da ugasila? Dalje. Pa zato što prosto, kakav period, sad znači par dana želim da ja malo iskuliram, da se posvetim sebi, znaš da si tu, ja sam takođe tu, neću pobjeći niđe. Ništa se nije promijenilo, niti može da se promijeni. Samo prosto treba tebi da dam prostora da vidim koliko zapravo tebi prija da mi dnevno provodimo vremena. Jer ja ne mogu to da znam nego ovako, razumiješ? Ako ja tebi stalno prilazim, dolazim, ljubakam te, onda znači opet ja potenciram na tome. Ovako želim da vidim koliko zaista tebi treba puta da se mi vidimo, da kapiraš, provodimo dobro, vremena. Ali ne možeš to kad... je na, ovo je najbolje tako, vjerujem. Jer ja neću imati granicu ako ja krenem. Ovako ti mi, da. Ti mi sa ovim postaviš granice koliko neću, šta i ja ću to da zapamtim. Ja ne mogu da ti postavim granicu u ljubavi. Pa najbolje je tako. Pa nije, nego nije najbolje da ti postavim granicu u ljubavi, nego da to bude apsolutno kao što si ti rekla. Uradiš i ti, pustiš i ja da uradim. Naravno, da uradim i ja, evo vidim. Ne, hoću, ali neću... Na drugačiji način, da te ne peglam, da ti ne znaš. Ali meni je bitno da ti se ne osjećaš bez veze. Ne, uopće se ne osjećaš, vjerujem mi da se ne... Kako treba kažeš da se osjećaš, tad... Kažeš, osjećam se, ali zbog naše ljubavi ću uraditi. Ne osjećam se, ali zbog naše ljubavi ću uraditi. Osjećam se. Dobro, šalim se sada, ne, nastavi. Ne šališ se. Ne, nastavi s pričom, ne ozbiljno. Kažem ti, i mislim da je ovako čudno da znam tačno što je ono što tebi treba. Znaš, šta ti, znaš, drugačije će sad da se postave neke stvari kako treba da se postave i to je najispravnije ovako, vjerujem. Dobro, ja slažem se naravno s tim, samo mi je najbitnije od svega toga da ti se ne osjetiš. Naravno, ne kažem da ja ne, možda ću kad sam ovdje tražiti ja više, ili ja pokazati tebi više, malo. No, pa naravno, bit ćeš tu, ništa, znaš. Sad kod da se probudi vidim tebe, ne vidim Anu preko puta. Dobro. Zavisi kako ustaneš. Da, hvala baš. Tako da, naravno, to je normalno, ali kažem ti što se tiče sad ovih par dana još... Dobro, još malo ćeš da se, ali mi je bitno isto još jedna stvar. Da li sad ovaj da tu imala si i da legneš, da razmisliš i ovo, ima da imat ćeš još dan, dva, tri, koliko god je ovaj... Da to ono što smo pričali, kako se zove, tom pri, o ponašanju prema drugim i ostalo ono što smo... Dobro. Da ne bude, volao bi, stvarno bi volao, za bilo koju stvar se konsultuješ sa mnom, sam. Okay. I da me poslušaš zbog toga što znam, kao i od onom prvi put kad sam ti rekao, dok smo se još družili u stani, znam da će da pobije se ovdje. Kad si ti rekao, gdje? Što za? Nebitan je primjer sada. Nebitan, mnogo je bitan primjer. Ne znam u kom primjeru. Primjeri su bitni. Kad sam ti rekao ustani, kad tu su, ne znam, Zorica i Golubovićka, nešto, kad sam ti rekao ustani, da mislim da će da se, da će Bogat povijerati. A, da, rekao, da, da, da. Znam. E, i onda kad si vidjela, hoću ti kažem, za te neke stvari znam šta će se desiti. I za ostale neke stvari gdje ti, kao jedinka, možeš da funkcionišeš na taj tvoj način koji ti misliš da je okej, da ti držiš strogoću i neku ono, gdje ja to sad kad smo zajedno ne mislim da tako treba da bude. Mada mislim i dosta puta da ne trebaš uopšte da imaš stav jebi se sve te. Ali, šta je meni najbitnije? Nije meni poenta da ja tebe ni te ugušim, ni da te ono, meni samo poenta jer ti na tom polju ili ne želiš da budeš takva, ne želiš zbog nekih svojih razloga ili ne možeš. Dođeš mi i kažeš, ajde, ovo, ja ću kam pustiti, ja ću to da uvijek... Napustiš mene da, kao muškarca da pričam za nas. Kad tebi neko ustane. Naprimjer, kada i oni pitaju pitanje neko, ti obično, ja ću više, ti voliš da brbljaš. Ja ću da... Ustane neko i kaže ti pričaj kako sve kako ti misliš. U tom smislu pričaš. Nećeš se ti konsultovati sa mnom što trebaš da pričaš.
Ali za neke stvari gde ja komuniciram, gde ja mogu da komuniciram, uvek pustim mene. Jer prvo znam kako treba, druga stvar, i da mi smeta i da mi ne smeta, uradit ću onako kako jest dobro za nas. Jer znam da je apsolutno u ovoj kući, kažem s nekim sem Filipa. Znači sem Filipa. I eto, kaj aj neću Petrovića da stavim, jer on... Znači sem Filipa. Gde? Ne možeš nikako da pričaš sem samo ja. Zbog toga što njega gledam malo drugačije od njih. Dok. Nije me makake nevezano što je on borac i to i ostali ljudi kojih ja ne gledam kao takve. Naravno da mi neće smijeti, da mu kažem normalno ili ne znam šta. Pustiš, jer i ti znaš da ti to ne voliš. Naravno. I meni je to mnogo, meni je prelepo ovo što ti kažeš, ovo sad za mene i tebe. Jer znam da će biti mnogo zdravije, jer smo, koliko god da smo, ja i ti zaljubili jedno drugo. Ovim možemo da produžimo to i da ne padnemo, što ti kažeš, jedan drugog, da smorimo i da ne znam šta. Jer ima još dugo, dugo vremena gde, eto, sad sem ovako nešto kad se desi, gde možeš malo kao da uvatiš i ti vazduh i ne, ali ne to zašto ćeš ti da uvatiš vazduh, znaš da tebi ružno je sa mnom, ili meni sto, nego što je prirodno to tako. Jer kao što sama ti znaš, napolju, ne bi sigurno počeli da živimo zajedno u roku 10 dana. Jer to je prirodno da ćeš da se ugušiš. Ne da se ugušiš zato što ti opet kažem, nego jednostavno je prirodno. Jer ti kad tebe vratim kući, kad dođem pa sutra, pa ona je ona da dođem po tebe. I to ima, čari. To sve ima čari svoje. Jeste da je danas vreme, ajde blim bum bum bum, nema vezano. Iako sam jasno, možeš da prespaš kod mene. A ćeš vratiti kući, pa ćeš vratiti, pa ću joj, pa desi ljubav. Meni je to lepo. Ovde mi to nemamo. Mi smo ono, taj deo, nego onda živimo zajedno. E, ali koliko mi je to bitno i koliko si ti sada onda meni pokazala da možeš. A ti si meni sada, u jedan dan, ja ne smijem, ja se sad brinem. Nemoj. Da, neću. Ja se samo brinem i ja bih volao da to bude apsolutno, da mi pokažeš za ovih 5-6 dana to, jer onda ja sam 100%, onda ti se, evo, ja ću ti se zakunuti, znam da, ne, sad ću samo ti kažem, ne brinem. Ja ne kunim se zato što želim da mi to, ja mrzim to, ali kad želim da ti nekako naglasim koliko mi to znači. Jer ako ja tebe vidim da ćeš ti ovako za jedan dan i da ti možeš da ukapiraš i da ćeš tako se ponašati, meni daje za pravo da ti kažem da je to apsolutno nešto što znam da će danas održati sigurno zajedno. I to meni mnogo znači. Ako ti sad shvatneš da si ti za jedan dan uradila neverovatnu stvar po meni i zato se brinem, ali nemoj da staneš, jer svakim tim danom i tim pokazateljem toga ću ja sve više nebe zavoliti i znaću da i napolju neću imati problem sa tobom, gde mi daje apsolutno pravo da se umirim. I ono kad si ti kažeš da sam nervozni sve iz dana u dan, e sada kad vidim da ovo, sad sam prestao da budem nervozan. Odmah. I ako ti pokazuješ dalje ovo, ja samo mogu da budem mirni i da verujem u nas sve više i više. I to je meni prelepo. I ja uopšte ne mogu da verujem da si ti to tako uradila i ja i dalje sam u polu šoku. I zato te onako, više ovako, preispitujem, je li sve okej u tvojoj glavici? Jeste, nervozan. Dobro, ja radim nešto ružno. I onda mi je nekako, zato te ispitujem da li je sigurno sve u tvojoj slatkoj glavici, to je lepo i da ti nešto nisi, ne ide kao ono, znaš, ali kao, znaš,
Ne. Dobro. To bi sve ni po pogledu uvidjelo. Ne bi ne mogla pogleda sakriti. Dobro. Ti znaš nema kako vez. Ja gledam. Jest. I ljudi, nemaš pojma da lažiš. I ovaj... Ali, i... Da, da. Ne znam. Da, moram ali, da kažem. Ali opet je veliki preokret u sekundi. Okej. Okay. Okej. Okay. Mozgala si, nisi mozgala, nisi imala sekunda mozga. Sad si malo bu bu bu, okej. Okay. I ja ti kažem. Ovako nastavi. Ja sam jako jednostavan. Jako, jako jednostavan. Kad znaš kako sa mnom. A ja i dalje, kod tebe, onaj tvoj čuveni. Da, što ne, nisam razumela. I ja kapiram da ga nisi naučila, da si držala tu u džepu, ne vidio da si stavila, ne znam gde je taj džojstik. I da si, nisi još skapirala da trebaš da uzmeš njega, prašinu i polako. Ja kako ti, ja tako. Navesti malo kosu, ne baš krem na lice. I baš se rame. Nema drugih. I ne mogu da te ne pohvali. Kako ja ne mogu ti kažem da nisi lepa i da nisi zgodna. Dobro. I da neću negde na pola noći da te izvedem iz diskoteke i pokažem samo nešto. Kakav mi je gajba. Daš sve to, sasvim. Normalno nešto. Kapiraš? Da. Dobro, ljubim. Eto. Drago mi je. Isto smo se upoznali sa Zvezdom. Slavnić pogleda, teška. A, ja sam anđela. To smo bili baš cool. To znam. E, ovako isto bilo, samo ruke. To znam, ovo je deja vu. Da. Samo malo. Onako. Da. Evo ga, brat Ša.